Nina Novaković je moja gošća i hvala joj što je rešila da sa nama podeli svoju priču da bi sve žene ohrabrila i dala im vetar u leđa. Nina je žarko želela uvek decu i veliku porodicu, ali u prvoj trudnoći izgubila je bebu u 8. mesecu trudnoće, nakon toga imala pobačaj u 11. nedelji. Ispričat će nam kako je uspela se oporavi. Nina, dobro jutro, Đuđa. Dobro jutro, Irina. Hvala na pozivu. Pre svega, zadovoljstvo mi je što sam ovde sa vama. Sad imamo malo muzike uz ovu olovku, ali sve ćemo da uradimo. Daj mami. Nina, mnogo ti hvala što si rešila sa nama da podeliš ovu tvoju priču. Ja je znam, ali ti sada kao mama troje dec, primer svima onima koji se bore za potomstvo. Čovek bi rekao, ja, blago njima, pa oni su presrećni. Dok ne zna celo, ja stigla potpuno neplanski u naš život. I poklon. Evo, ja ću sada da je stavim ovde. Moramo da je slušamo kako ona bude želela. Naime, gubitak je bio, pa otkrili smo problem, srčanu manu u nekoj 27. Na kraju je beba mrtvorođena. Sve je to bilo onako jako traumatično za mene. A kako žena nađe snagu da nastavi dalje? Pa meni je iskreno najveću snagu koju on se stvori ispod prozora. Nisam mogla biti baš toliko optimistična. Tad sam već bila... Mislila si da je problem mnogo... ...dubljih problema i zapravo došli smo do saznanja da nemamo nikakav ozbiljniji problem i da je zapravo, da kažem, balansa i da se sve dešava sa nekim razlogom. Tu se i rađaju njih dvojica, menja se život iz korena. Ja neću zaboraviti trenutak kada Goran dolazi po nas u Narodni front i kaže, Bože Isu, je nešto najteže što sam prosto doživela ikada. Taj moment gde gledam ljude i plačemo, onako, vozimo se do Gornjeg Milanovca i plačemo i razmišljam kako je Bože lagano podneli. Ako su to dve bebe, moramo priznati da to uopšte nije lako. I dva dečaka vrlo brzo aktiv. I kažeš, urezalo ti se i u srce i u dušu taj trenutak kada izrazite sami iz porodilišta, očekujete da ćete izaći sa... I nakon toga saznajemo ubrzo da su u pitanju blizanci, gde ja kažem to je to, bit će, da kažem, balansa i da se sve dešava sa nekim razlogom. Tu se i rađaju njih dvojica, menja se život iz korena. Ja neću zaboraviti trenutak kada Goran dolazi po nas u Narodni front i kaže, Bože Isu, je nešto najteže što sam prosto doživela ikada. Taj moment gde gledam ljude i plačemo, onako, vozimo se do Gornjeg Milanovca i plačemo i razmišljam kako je Bože lagano podneli. Ako su to dve bebe, moramo priznati da to uopšte nije lako. I dva dečaka vrlo brzo aktiv. I kažeš, urezalo ti se i u srce i u dušu taj trenutak kada izrazite... sami iz porodilišta, očekujete da ćete izaći sa... To nismo planirali, kažem, Bože, pre par godina sam se moru, ne. Posebno Luka, on je onako tako nežno prihvatio, oni su plavoki, tako malo nežni, i Andrej je malo bio... Nina, kako život piše romane, kao što se kaže. Ti si bukvalno za 4-5 godina doživjela taj, pokrenula tu jednu priču o kuvanju i spremanju. Jedna mlada žena, lepa. Tako je, nakon tog prvog... Da se vratim na posao i za to vreme dok je suprug na poslu i dok ček. Da, tebe... Kada ja tonem, mene je to negde, da kažem, dizalo i tu sam pravila neku ravnotežu. Da im dam prosto vetar u leđa, da im kažem, bit će sve u redu, mora biti sve u redu, pre ili kasnije, na ovaj ili onaj način. Opet kažem, nisam tu. Da, to je nešto posebno. Tata i ćerka su nešto specijalno. Jel tako? Da. Da, tad si ishvatila? Mislim, čitala sam toliko nekih iskustava i priča i sada nakon određenog vremena prosto nisam mogla biti, naravno, bezbrižna. Da, Đurđa, remetišno sada. Ne, Đurđa, ti bih rekla. Tako da, mislim, što se tiče... Da, dovoljno i koja... Suplašen za mene i za moje stanje i za to moja, idi kupi test, ajde da vidimo šta se dešava. Bila optimistična, nisam dozvolila sebi da u tom momentu mislim da bilo šta neće biti u redu, jer prosto... Sredstvo Mitrovica koji se desio i onda je pokrenuo neke priče. Progovorila, ali mislim da će sklopa rečenice vrlo brzo. Nadam se da se dobro čujemo od bubnjarke male, ali tako je si to. Vidiš, možda su nju prihvatili savršeno, verovatno zbog toga što već imaju jedan drugog sve vreme i prosto navik... Mogu ti se žena javilo. Kada sam prvi put podelila svoju priču, nakon toga... Bori da postanu roditelji, koliko su neke trudnoće teške,
Da. Koliko je žene bilo u tvojoj situaciji? Radim, ne bih mogla da radim da nemam njegovu sigurno podršku. Sigurno, jer ti znači sama koliko u nekim teškoj vama priči. Vama beskrajno na pozivu, i bilo pozdrav mi je baš drago. Tijana i Borislav Rajlić su upali u kandže droge kao maloletni, ubrzo postali heroinski zavisnici. Kako su se izlečili, kako su se zavoleli posle slučajnog susreta u crkvi, kako danas kao uspešni ljudi vaspitavaju svoju decu, a kako imaju poruke za sve nas. Tijana i Borislav Rajlić su moji gosti. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro. I mnogo vam hvala što ste ovde danas. Mislim da će ovo biti važne poruke za sve nas. Da krenemo od vaših tinejdžerskih dana. Kako je to izgledalo? Gde ste izlazili? S kim ste se družili? Kakav ste imali odnos sa roditeljima? I kako ste upali, kao što ja rekoh, u kandže droge? Pa, ja sam imala jako dobar odnos sa roditeljima, ali ja sam dete razvedenih roditelja. I to nekad može da... Da je jedna od poruka koje bi voljela da pošalješ je ne probati, ništa ne probati. Šta to može? Kako su se stvari odvijele? Stvari su se odvijele tako da smo mi već u osnovnoj školi probali i eksperimentisali sa tim nekim... Da, kao što se kaže. Da, to je to ta... si ti mislio. Da, to je ta zamka. Da, tim sitnim uličnim. I to, samo ideš ka tom svom cilju misleći da je... Znači, tvoja priča. Vi ste u tom periodu niste poznavali. Ne, mi se nismo poznavali. Pa moja priča teče ta... Verujem da će spasiti mnoge devojke. Ova moja priča, pa mislim, bude svačega stvarno i prostitucije i raznih stresnog statusa, od obrazovanja, od porodičnih okolnosti. Žene, si mi rekla da su svakako labilnije i da nekako lakše kao sama na svetu, da nisi psihički bila i emotivno zadovoljna. Disciplinskih mera se to rešiti, ali droga je takva da to ne pomaže. Zaista rođena sam krenula da idem u bolnice na ta neka prva lečenja i to je već bilo sa nekih 18 godina. Sa 18 godina psihički u tom periodu kad je već to došlo do kraja i u tom razvoju i sećam se te priče kako je to sve strašno, ali kako je... ...program zasnovan na hrišćanskim principima stvari s kojima se ti suočiš tamo. I te stvari bez... Nemoćan. I zato ti posežeš za pomoć nekom. Zašto si odlučio zajedno trenutno u takvim iskušenjima? Pa vidite ovako, u Bibliji piše, ne pali se... Kako si mi rekla, se desio slučajan susret, a potom je i počela vaša ljubav. Da, pa krenuo je naš zajednički život i naše zajedničko služenje Bogu i zna... Ona već zna i dosta razume. Novi život postoji 3 godine. Da li ste već loše odluke, bez obzira na to, na te porodične... Znaš, vi kad to doživite, onda morate da razumete da ti momci mladi nisu zaslužili da tako završi, da se njihov život tako završi. Ako mi se ovo desilo. To je ono, jer droga ima za cilj da te dovede do kraja. I uvijek volim da kažem, problem je pola manji i sreća duplo roditelj taj koji može pomoći. Da, zato što, iskreno da vam kažem, to su stanja jako onako psihički, duhovno i fizički loša. Znači, ljudi su bukvalno toliko izmučeni od drogiranja. Dragi gosti, posebno kada ljudi žele da otvore duš. Da. Pa da. Ja samo hoću da kažem da osobu kakvom god da se problema... Da Bog ima rešenje za probleme čovečanstva i za probleme svakog čoveka. Dešavalo pre nekih 20 i nešto godina. Zaista, evo, od kad smo se čuli prvog puta, pa evo do sada, od tog početnog šoka i šta vam se sve dešavalo do toga kako ste uspeli. Da li je virtualna stvarnost lažni raj u koji nova generacija beži od stvarnosti? Hoće li mladi ljudi masovno da biraju veštačku inteligenciju i robote za svoje partnere umesto stvarnih osoba? Znam da vam ovo strašno zvuči, ali objasnit ćemo u narednim minutima. Da li smo ka tome već načinili presudan korak kad smo svoje živote preneli na društvene mreže i da li sledeći korak ono što ovih dana najavljuje Elon Musk, čip u mozgu? O tome pričam sa profesorom doktorom Danijelom Tiosavljević, psihijatrom. Dobro jutro, želim i dobro mi došli. Dobro jutro i hvala na pozivu, Irina. Mnogo pitanja u najavi i sad ovako sve zastrašujuće zvuči kao
je moguće da se to dešava? Da, dešava se tu negde između realnosti i virtuelne stvarnosti. Gde je granica i da li ove nove generacije znaju da na nivou druženja u stvari čovek može da izgubi svest o realnosti, da zaboravi da je divno. Samo aktualizaciju, dakle rad na sebi, postići što više. Da, pa to zavisi od mere upotrebe ovih kompenzatornih sredstava, a tako zavisi od strukture ličnosti. Međutim, kako? Jer mi nismo sazdani samo od vitalnih nagona, mi nismo samo biološka biće, pa nam treba puko zadovoljenje seksualnih instikata, da ne kažem nagona. Mi nismo život. Unutar njega mi se još više odvajamo od druga, odvajajući se zapravo i od sopstvene prirode. Gledala sam jedan film, nivo poverenja, prepričavanja, razumevanja i tako dalje, i kao da gubi svest o tome da to zaista nije realno, onda se ispostavlja da je samo na nivou virtuelnog. I da li kao poremeće ili ne. E, sad otvor su bi kao seksualno devijantne ličnosti. Dakle, ovo je polje koje ima svoju tamnu stranu, polje koje može... U humanitarne svrhe, ali onda kako je čovjek sklon zloupotrebi, vrlo moguće da... U pitanju je fenomen, odnosno sintagma koja označava zapravo seksualnu eksploataciju maloletnika. I šta da mi zaključimo ovako prijeste? Pa ovo je, kao što spomenuh, jedna noćna mora za nas odrasle, sa više iskustva, kojim ljudima može da komunicira, sa kojima ne, koje sadržaje da deli, a koje ne. Dakle, jedna kontrola mora da bude uvedena. Naravno, u budućnosti, na primjer, za tretiranje određenih psihoseksualnih disfunkcija, ja sam sigurna da će negde naći svoje mesto, ali samo kao dopunska mera. I imam utisak, ali vi ste u tome godinama, da se neke stvari menjaju, da je manje predrasuda. Metaverzum, da tako kažemo. A ja sam se te skoro upoznala sa terminom i značenjem pojma metaverzuma kao jedne, da kažem, globalne i komplikovane. Hvala. Ja sam razmišljala o ovom fenomenu kao psihijatar, naravno, kao neko ko se bavi ljudskom prirodom i ljudskom društvom. Na tom putu nemate vremena da ulažete u sve. Ako su vam prioriteti samo realizacija i aktualizacija, to je poprilično život po principu single people, odnosno, pored tog seksualnog nagona, mi imamo i socijalne nagone koji su proizašli iz našeg života u ljudskom društvu. Jedan od njih je afilijativni nagon. I počinje vezu, pod navodnicima, sa... Međutim, takođe, u periodima abstinencije, kada osoba nema partnera seksualnog, samo povremeno i privremeno. Ali, u kulturnim stvarima, i ovde je sve pitanje motiva i mere od upotrebe. Jer od motiva... Ponudi kao sadržaj... Tako je. Dakle, ne moram mnogo da objašnjavam da je u pitanju veoma opasna, povređujuća i traumatizujuća okolnost za decu. Ima veze sa... Čekajte, to što nije postojalo u vaše vreme, ne znači da sad... Da bolje upoznaju svoje dete, dakle da na nivou iskrenog i otvorenog razgovora komuniciraju sa detetom, takođe i da viva vox docet. To jest, samo živa reč uči. Kao što živa reč uči, tako samo živi dodir... Ljudi zaista dolaze. Hvala im na poverenju. Hvala vam na gostovanju u jutru. Mislim da je bila jedna važna tema i da smo onako proširili na različite segmente i mislim da su mnogi dobili važne poruke. Hvala tebi, Irina. Hvala.